poštovana predsedavajuća, poštovani odbornici, poštovani građani Novog Sada. Pokret obnove Kraljevine Srbije kao deo odborničke grupe Nada za Novi Sad neće glasati za predlog da dosadašnji gradonačelnik i dalje obavlja tu funkciju. Razlozi za to su mnogobrojni i te razloge smo u suštini mogli da čujemo danas mnogo puta. Takođe, ne možemo glasati za predlog vas kao kandidata, budući da vam ni sami građani ne veruju, što smo upravo mogli da vidimo na osnovu ove situacije vezane za vodu. Gospodine gradonačelniče, bivši i budući, vi ne poznajete za reč odgovornost, smatrate da ste nepogrešivi, da niko drugi nema pravo da bude u pravu i da kada je stvar očigledna kao što je očigledna nastala, kada je u pitanju tema oko vodosnabdevanja, vi i dalje negirate umesto da pozovete na odgovornost one koje nesavesno rukuju tako jedni veliki i kompleksni sistem kakav je vodovod i kanalizacija. Takođe, smatramo da će se nastaviti politika kontinuiteta kakva je bila do sada, a ne onoga što ste vi naveli u vašem ekspozeu. I da je ovaj grad u poslednje vreme pretvoren zapravo u privatno vlasništvo Srpske napredne stranke i interesnih grupacija koje su bliske vama, gde predlozi opozicije nikada neće biti dobrodošli i da svi ljudi koji drugačije misle u odnosu na vaš zvaničan stav uglavnom će biti proglašeni kao izdajnici i državni neprijatelji. Gospodo, morate da znate da niste ni država, a niste ni Novi Sad, nego ste u službi ovog grada i njegovih građana. Žao mi je što sve ove godine, koliko ste na vlasti, niste uspeli da savladate tu lekciju. Međutim, sreća u nesreći je ta što će ovaj dan i ovaj izbor biti poslednji izbor nekoga iz vaših redova, budući da već sada, bez vaših koalicionih partnera, ne možete da sami formirate vlast u sve krađe i manipulacije tokom izbornog procesa. I na posledku, činjenica da smo predlog kandidata dobili pred sam početak sednice, ne znam zašto je bio problem saopštiti to ranije, potvrđuje reči vašeg lidera stranke Aleksandra Vučića da za vas niko ne bi glasao da se on skloni sa liste. Hvala.